Televízia Sehára. Petak veče, termin rezervisan za druženje sa televizijom Sehara. Dakle, kako, opa, dobro je, svi smo na broju, ništa se nije desilo. U svakom slučaju, htjedoh reći da večeras otvorimo još jednu muzičku Seharu, a ukoliko ostanete sa nama u narednih 90 minuta, ja sam sigurna da ćete uživati zato što ćemo da slušamo izuzetno kvalitetnu narodnu muziku. Ovo vreme koje smo zakasnili mi ćemo svakako da nadoknadimo, a ja ću dobroveče i dobrodošlicu prvi put u studiju televizije Sehara da pozdravim i poželim gospodinu Izudinu Husakoviću. Dobroveče, dobro mi došli. Dobroveče, bolje vas našao. Dobroveče svim gledateljima televizije Sehara. Dobroveče i vama u studiju. Pozdravio bi moj bend Bore Vukelića i sve gledatelje televizije Sehara. Upravo tako, sve ljude dobre volje širom sveta. Tu su ovi sjajni muzičari, inače harmonika Boro, bubanj Rajko i imamo i dve gitare, a to su Stevo i Anto. Dobrodošli momci, bit će mi veliko zadovoljstvo da se družim večeras sa vama. Kada je u pitanju pevanje uživo, kada su u pitanju neki lepi hitovi, neke prelepe pesme koje su snimljene tamo nekih čak 80-ih godina, kada se veliki broj gledalaca televizije Sehara nije ni rodio, a pesme su ostale da žive i dan danas, ja mislim da je to za svakog pevača nekako najbitnije u životu. Pa čujte, to je jako bitna stvar, da se i dan danas slušaju te pjesme koje su snimljene 80-ih godina. A ono što nije u kompletnoj priči dobro po vas jeste da su mnogobrojne hitove, čiji ste zapravo vi vlasnik, drugi pevači nekako presnimili i samim tim prisvojili. I one se vode kao njihove. Ljudi uopšte ne znaju da su to neke pesme koje ste vi otpevali, ali mi ćemo večeras da ispravimo tu nepravdu koja je vama učinjena, bar da pokušamo, i da ih vi u onoj nekoj originalnoj interpretaciji otpevate.
A ovako, ja bih samo htio da kažem, nisam ljut na Kemala Malovčića i na Enesa Begovića, nego mi je krivo što nisu stavili kompozitore tih pjesama. Recimo, Plavakosu je komponirao Milutin Popović Zaha, a Lutalicu je komponirao Rale i Mira Čajić. A oni su stavljali neka druga imena, tako da mi je malo tu krivo. Imate pravo da vam bude krivo, nastavit ćemo priču na ovu temu. Ja bih sada vas zamolila da ustanete, da nam otpevate. Evo recimo, držat ćemo se spiska, prva na spisku je pesma Ti si jedina. Vi nas zovite, uključite se uživo u naš program, pozdravite vama drage osobe i naravno imate pravo i priliku da izaberete neku lepu pesmu. Uslov je jedan jedinje, to je da se pesma nalazi na spisku. Broj telefona +386 404 76 378. Još jednom dobroveče.
jaka i nježna i mnogo srcu se plačiš. Ali ja nisam čovjek za tebe, neću da zbog mene patiš. Šta ću ti ja kad sam lutalica, šta ću ti ja kad sam pijanica. Idi od mene, želi ti sreću, tvoju mladost da uništim neću. Šta ću ti ja kad sam lutalica, šta ću ti ja kad sam pijanica. Idi od mene, želi ti sreću, tvoju mladost da uništim neću. Uvijek te sanjam, čeže i nado, rado bi s tobom bio. Ali ja nisam čovjek za tebe, molim te ostavi me. Šta ću ti ja kad sam lutalica, šta ću ti ja kad sam pijanica. Idi od mene, želim ti sreću, tvoju mladost da uništim neću. Šta ću ti ja kad sam lutalica, šta ću ti ja kad sam pijanica. Idi od mene, želim ti sreću, tvoju mladost da uništim neću. To nikad nećeš znati. Ali ja nisam čovjek za tebe, neću da zbog mene patiš. Šta ću ti ja kad sam lutalica, šta ću ti ja kad sam pijanica. Ili od mene želi ti sreću, tvoju mladost da uništim neću. Šta ću ti ja kad sam lutalica, šta ću ti ja kad sam pijanica. Idi od mene, želim ti sreću, tvoju mladost da uništim neću. Tvoju mladost da uništim neću. Iko, sad ide da još malo porazgovaram, ovo je definitivno prelepa pesma i vi ste je otpevali ovako, a onda je to neko drugi je presnimio, malo drugačije upakovao i nastao je veliki hit. Pa Enes Begović je to upakovao u disco ritmu, dok sam ja u Beginu sa orkestrom Bore Višnjićkog, kompozitora koji je napravio mnogo hitova Aldo Muslimoviću i mnogima drugim. Tako. Nekada ranije tih, eto, famoznih 80-ih godina kada je narodna muzika bila u pravom procvetu, nije se snimalo ono, na mjesec dana, je li tako? Pa, to su se snimali studiozno albumi. Na koliko godina ste pravili albumi i sa koliko pesama? Pa, albumi su se pravili u godinu dana, godišnje jedan puta i pravilo se po 8 pjesama. I tada su bilo LP ploče i kasete od A1, 2, 3, 4. Da. I nekako se uvek tipovalo kada snimate tu pesmu za onu za koju vi mislite da će da bude hit, da bude recimo A1, ali tako? Da, tako je. Da li ste pogađali? Jeste bili u pravu kada ste snimali pesme? Pa nisam pogodio u ovo. Ja sam stavio pjesmu Recimo Indira, stavio sam naslovnu, a Lutalica ipak prevladala kao hit. Dobro, u svakom slučaju bitno je da je pesma bila na spisku. Mi večeras imamo mnogo lepih pesama koja se nalaze na spisku. Još jednom, broj telefona na koji trebate da nas pozovete je +386 40 476 378. Svako ko, mi ćemo i večeras da se potrudimo da prenesemo sve one vaše pozdrave za sve vas koji televiziju Sehara pratite putem Facebooka. Ne znamo da li ćemo uspjeti, pošto uvijek imamo previše poruka. U svakom slučaju potrudit ćemo se. Idemo sada sa još jednom pesmom, pa nastavljamo razgovor. Bravo,
bila si draga, žena mog života. Godine bez tebe, kome godi duge, vrati mi se plavo kosa, umreć od duge. Godine bez tebe, kome godi duge, vrati mi se plavo kosa, muzička Sehara. Dakle, ukoliko želite uživo da se uključite u naš program, možete to da učinite. Imate broj telefona na vašim malim ekranima. Kada nas pozovete, imate priliku da pozdravite vama drage osobe, ukoliko nešto slavite, da to proslavimo zajedno i naravno da izaberete pesmu sa spiska, a mi idemo sa još jednom upravo. Čeka, ljubit ću te strasno, zar ti nije jasno? Kad bi znala ružo rosna, koliko je lepa usna, odbila bi s tobom vaka, zbog usanca veseljaka. Kad bi znala ružo rosna, koliko je lepa usna, veseljaka.
srce veže, zato ću sa reći na polju se preći. Kad bi znala ruža rosna, koliko je lepa usna, odbila bi s tom ovaka zbog posaca veseljaka. Kad bi znala ruža rosna, koliko je lepa usna, odbila bi s tom ovaka zbog posaca veseljaka. Sudeći po pozdravima koje stižu i večera se gledamo na svim stranama, što Evrope, što sveta, pa tako upućujemo jedan veliki pozdrav recimo Zoranu Saviću. Drago mi je, Zorane, što ste i večeras uz našu televiziju Sehara. Pozdrav za Darisa Ikanovića od srca, ona se trenutno prati u Gracu. Prenećemo i vaše pozdrave, treba samo da nam se javite. Također možete uživo da se uključite u program, da porazgovarate sa mnom, sa mojim gostom i da čujemo neku lepu pesmu. Idemo sa pesmama, a vi nazovite. Oh,
ja bih vas zamolila da mi se pridružite, da vam prenesem neke pozdrave, a recimo Dejan Soko, ja ću da citiram, napisao to raspali, kaže dobro večer svima od Sokola. Senad Smajlović je napisao bravo Iko. Hvala lijepo. Odmah potom kaže Zehra Efendić Ibrahimović, to zete raspali. To je moja svastika. Eto, ja samo čitam šta ovdje piše, mnogo gledalaca nas gleda. Da li vi želite da iskoristite priliku da pozdravite neke od njih za koje znate da su trenutno s program naše televizije? Ja bih pozdravio svog velikog prijatelja i kolegu Mehu Hrstića, koji sigurno gleda. Gospodin Meho Hrštić je neko sa kim sarađujem 15. godina zadnjih. Pretpostavljam da to prijateljstvo datira od nekih davnih dana i živi to isto mjesto, pa možete imati priliku da se družite. Pa ja i Meho se poznao od 75. godine. Se poznajemo... Dakle, pune 43 godine. Da, pune 43. Bravo. Kako je teklo to druženje? Da li je tu bilo neke saradnje i kako je sve to izgledalo u mladosti? Pa bilo je saradnje, on me je prvi odveo kod Veroljuba Jovanovića za s kime sam ja snimio prvu single ploču. Kad nije bilo kompjuter. Da, tada se sviralo uživo, pevalo se uživo, nije bilo ničega što je moglo da pokvari taj neki zvuk, što harmonike, gitara, violine, sve je to nekako podrazumevalo svirku uživo i mnogo kvalitetnije i zdravije zvučalo. Sada je sve kopirano. Da, sada je sve kopirano. A kada biste vi sada imali priliku da snimite neku pesmu, a možete da je napravite ukoliko želite, da li biste menjali žanrovski to sve ili biste ostali doslovnim tim nekim godinama koje su obeležile pravu narodnu muziku? Pa ja bih ostao u onim starim godinama koje su obeležile. Dakle, neki pravi narodnjak. Evo kolege kaže da imamo trenutno nekoga na telefonskoj vezi. Halo, dobroveče. Dobar večer. Srdečan pozdrav za vas, izvolite. Dobrodošli u emisiju Muzička Sahara. Pozdrav iz druge zove. Želim da pozdravim vas i naravno svog komšiju Iku i sve ostalo sluge. Hvala od srca. Hvala lijepo. Vama hvala što ste nas pozvali, samo nismo čuli ime i odakle zovete. Sulejmanović, pa Dudi. Srdečan pozdrav gospodine za vas. Znam Iku ko je. Kako da ne? Iz Belgije. Jeste. Pozdrav za tebe i familiju. Hvala i pozdrav i tebe i gospodi i djece. Ja vam se u srcu zahvaljujem što nas gledate večeras. Iskreno se nadam da je tako i inače. Pratite program televizije Sahara ukoliko imate neke komplimente ili kritike, bilo kakve pozitivne, negativne. Mi smo tu sve da saslušamo. Iko, idemo sa još jednom pesmom za gospodina koja nas pozvao. Izvolite. Žure se ljudi, a u moj
nama s tobom, još mi misli Bogom pleni, iako smo rekli s Bogom, ostala si još u meni. Ostala si još u meni. Jedna zima, obećavamo u nastavku emisije još mnogo lepih pesama. Pre nego što čujemo narodnu, koristim priliku da pozovem sve vas koji se nalazite u Austriji i budete u prilici 20. oktobra da dođete na Krajiško sjelo koje organizuje televizija Sehara zajedno sa BH klubom 7. april i Štajera u Garštenu. A vas još jednom pozivam da dođete 20. oktobra da se družimo, evo večeras uživo u emisiji Muzička Sehara, a odmah potom i narednog petka u studiju, pa idemo dalje, ali tako, svakog petka uživo, a 20. oktobra na Krajiškom sjelu. Idemo dalje. Čašu vina, dođe vreme da oženiš sina. Poslali se davni san, ošao je svadben dan, osvanula nedelja, kuća puna veselja. Poslali se davni san, ošao je svadben dan, osvanula nedelja, kuća puna veselja. Na veselja.
i ko ova pesma definitivno zaslužuje da malo porazgovaramo o njoj. Dakle, ajde oče, namenska pesma i nekako bez obzira koji trendovi bili, koje godine bile, te namenske pesme uvek žargonski rečeno prođu, ali tako kada je publika u pitanju? Da prođu, jer to je svadbarska pjesma, to je napravio pokojni Veroljub Jovanović, to je njegova pjesma i kompozicija. I pjesma je dobro prošla, pjeva se po svadbama i tako. E sad vi meni recite, naravno da ne očekujem tačnu cifru, ali pretpostavljam da ste vodili neku evidenciju, koliko je bilo svadbe koje ste otpevali u ovoj dugogodišnjoj karijeri? Orijentacijano bar, da li možemo da čujemo? Pa ne bi mogo ni orijentacijano. Ni orijentacijano, toliko ih je bila. Recite mi sad, ali iskreno, evo recimo ova pesma koju smo upravo čuli i ti veliki hitovi koje ste otpevali, da li se nekad desilo da vam prosto bude... Pa eto, recimo, dosadno da je ponovo pevate po milioniti put, da biste neku drugu i neku novu i da ljudi traže nešto drugačije. Pa, kad je ovako vesela pjesma, onda ne dosadi. A kad su balade, a to može malo da deprimira, jel da? Pa da, onda primirimo. Dobro, u svakom slučaju, mnogo lepi pesma. Mi očekujemo od vas i u budućem. Televizija Sehara ima i muzičku produkciju, pa možemo da nabrojimo neku lepu saradnju. Ja to volim da kažem, na obostrano zadovoljstvo, a na vašu korist. Može, jel? Nemate ništa protiv. Može, naravno. Do tada, ja bih zamolila režiju za još jednu pesmu. Rastajemo svako ide putem svojim, jer nemamo ništa više što bi moglo da nas spoji, jer nemamo ništa više. Puta pred nama, a cilj će si biti, vidjet će se jednog dana. Mi krećemo na dvije strane, pa su puta pred nama, a cilj će si biti, vidjet će se jednog dana. Rastajemo svako ide putem svojim, jer sve ono što nas spaja, pa nas više ne postoji. Jer sve ono što nas spaja, pa nas više ne postoji. Pred nama, a će reći biti, vidjet će se jednog dana. Mi krećemo na dve strane, pa su puta pred nama, a će reći biti, vidjet će se jednog dana. Rastajemo svako ide putem svojim i odlazi sa osmijekom, a ja s bolom da ne brojim. I odlazi sa osmijekom,
cice siti i djece se jednog dana. Mi tresimo na dvije strane, pa su puta pred nama, a cice siti i djece se jednog dana. I djece se jednog dana. Kada srce tuga slada i kada bi plaka tijela, ludi jača od svog bola, čini samo dobra djela, čini samo dobra djela. Sve će proći kao kiša, bit će bolje noća svati, niko od nas ne zna dušo, šta će sutra dočekati. Sve će proći kao kiša, bit će bolje noća slati, niko od nas ne zna dušo, šta će sutra dočekati. Kad ti neko bona nese, vraćati mu ne bi smjela, neka vrijeme sve odnese, čini samo dobra djela, čini samo dobra djela. Sve će proći kao kiša, bit će bolje noća spati, niko od nas ne zna dušo, šta će sutra dočekati. Sve će proći kao kiša, bit će bolje noća svati, niko od nas ne zna dušo, šta će sutra dočekati. Kad se vrijeme naoblači i kad ga ne suza vrela, uvijek novo sunce zrači, čini samo dobra djela, čini samo dobra djela. Sve će proći kao kiša, bit će bolje noća slati, niko od nas ne zna dušo, šta će sutra dočekati. Sve će proći kao kiša, bit će bolje noća svati, niko od nas ne zna dušo, šta će sutra dočekati. Jako lepa i poučna pesma, čini samo dobra dela, svakako da niko od nas ne zna šta će sutra dočekati. Iko da mi još malo porazgovaramo, imamo mi mnoga pitanja za vas, evo pre nego što budem postavila jednu od njih, imamo jednu poruku, peva čoveka o Slavu i super ste, pozdravi Srema, poljubac za moj Srem. I od vas, hvala lepo. Htjetoh vas pitati kako provodite sada dane, pretpostavljam da vam je lepo, da uživate uz more i tako dalje. Pa ide malo u šetnju i pored mora i tako. Družite se smehom. Smehom. Zabavljate se. S prijateljima iz orkestra i oni tako. Oni su svi iz Rijeke, isto žive tamo svi. Svi žive u Rijeci. Sad ja moram vas da pitam, kakvi su oni kao saradnici na nastupima? Ko je zahtevan? Vi ili oni? Ko je zahtevniji? Ma, mi smo svi ravnopravni. A ravnopravni, pa dobro, da ste rekli bilo šta drugo, opet oni nisu ozvučeni, pa ne bi mogli da odgovore. U svakom slučaju, moramo da napravimo jedno veče, Amelija smo razgovarali o tome, da napravimo jedno veče Sevdaha, da pozovemo svakako
i ova četiri momka i vas i da napravimo jednu emisiju gdje ćemo dovesti više gostiju, da to bude jedan pa polu muzički maraton. A to bi bilo dobro jer Sevda uvijek ostaje u srcu svi ljudi koji vole istinsku narodnu muziku. Tako je, ali isto tako Sevdah mora da se peva sa srcem i sa dušom, jer ne može to da zvuči baš onako kako bi trebalo, ako je drugačije. Pa Sevda se i pjeva srcem i dušom. Tako je, a vi dobijete mnogobrojne komplemente iz širom Evrope, svih država, iz država iz ex-Jugoslavije. Jako mi je drago što ste večeras ovdje u studiju sa nama. Upravo svim tim ljudima mi ćemo da poklonimo još jednu prekrasnu pesmu. I ja bi se isto zahvalio svima koji me podupiru i koji i to je znak da treba češće da nam dolazite. Može. Idemo sa pesmom. Našeg prijatelja i prevashodno prijatelja, odmah potom i poslovnog partnera, gospodina Mensura Dimnjačara i njegovu muzičku produkciju Eurostars. Veliko zadovoljstvo biti im prijatelj ovom čoveku velikog srca, sarađivati sa njim, uživati u njegovim pesmama i družiti se. U neko dogledno vreme, na vaš zahtev, Mensur Dimnjačar će ponovo doći i napravit ćemo još jednu emisiju uživo.
a do tada još jednom srdačan pozdrav za muzičku produkciju Eurostars. Junuzović, jedan veliki pozdrav od srca, a ja čitam poruku pozdrav ekipi televizije Sehara, njenom gostu, a posebnu vlasniku televizije i voditeljici. Hvala od srca. A ja ću sada opet da iskoristim priliku da pozdravim naše prijatelje i poslovne partnere, a to je firma Halilović Bus. Ukoliko želite da putujete u prekrasnim svetske klase autobusima, sigurno i bezbedno, što je nekako i najbitnije, treba da rezervišete svoju kartu sa Halilovićem busom. Oni imaju čak 27 turističkih autobusa koji svakodnevno putuju na raznoraznim linijama, i to 9 međunarodnih linija. Pa lepo krenete iz naše Bosne i Hercegovine, stignete do Slovenije, do Austrije, do Nemačke, gde god želite. Od srca preporuka za Halilović bus i još jednom hvala na saradnji. Sad je drugo vrijeme, cure
dakle, bila je pesma Motor Kawasaki, kod da razgovaramo malo, pa eto, ne možete vi da kažete da niste u trendu, ali tako? Tu je motor, tu je sve, koči se, kreće se, staje se, šta se sve radi. Da li ljudi mogu još uvek da vas pozovu da uveličate njihovo veselje? Pa mogu da me nazovu. A recimo da vi kažete neki broj telefona na koji bi oni to mogli da urade? Pa mogli bi na broj telefona 0038 551 676 844. Dobro, ukoliko niste stigli da zapišete ovaj broj, reprizni termin ove emisije već u nedelju 18 časova, ili pak možete da kontaktirate nas, Televiziju Zahara, i mi ćemo u svakom slučaju sa velikim zadovoljstvom proslediti ikim broj telefona. Imamo jako malo vremena, svega dve pesme ostale. Ono što smo spomenuli, recimo Indira i Ti si jedina. Pa sad vi rapo da predložite koji prvo želite da čujete. Pa reci mi Indira. Neka bude Indira, pa ćemo porazgovarati upravo o ovoj pesmi. Pesmi na kojoj gospodin tipovao nekada davno. Ja da po
Niko, još jednom bih vas zamolila da malo porazgovaramo dok vi nasednete na vaše mesto. Iskoristit ću priliku još jednom također da pozovem sve vas koji budete u prilici 20. oktobra da dođete na jedno lepo krajiško sjelo koje organizuje televizija Sehara sa BH klubom 7. april i Štajera u Karštinu. Amilina Ila Bišćanin, Ramiz Brkić, Munir Ćorolić će pevati za vas, sve njih će pratiti Jasmin Hođić, to je moja malenkost, u ulozi voditelja, a počet ćemo u 19 časova. Također, još jednom srdečan pozdrav za muzičku produkciju Eurostars našeg generalnog pokrovitelja. U večerašnjem izdanju emisije Muzička Sehara imali ste priliku da se družite sa gospodinom Izudinom Husakovićem, poznatijem kao Iko. Tu su nam bili i Boro, Rajko, Stevo i Anto. Ja vam se od srca zahvaljujem što ste došli iz Rijeke u naš studio. Također se od srca zahvaljujem na prekrasnim pesmama. I sada vas pitam za vašu, recimo, završnu riječ. Ja bih pozdravio još jednom sve gledatelje televizije Sehara, sve one koji me poznaju, pozdravio bih vas u studiju ovdje, ove snimatelje prelijepe. Hvala od srca. Vas kao voditeljicu. Hvala lijepo. Našeg direktora Amila. Ja vam se još jednom od srca zahvaljujem u ime svih onih koji i dalje vole, cene i poštuju pravu narodnu muziku. Hvala lijepo. Gospodin Niko će da odpove još jednu pesmu za sam kraj večerašnjeg druženja, a ja zakazujem novo druženje već narednog petka u 21 čas. Uživo smo tu, ali nemojte da nas gledate samo petkom koliko traje emisija Muzička Sehara. Imamo izuzetno kvalitetan program i možete da nas pratite 24 časa. Mi se vidimo uživo sljedećeg petka i od tada poljubac od ekipe koja je realizovala večerašnje izdanje emisije Muzička Sehara. Hvala na pažnji.
da jašeg vina. Sve su žene slatke, ali ti si jedina.